Bandiću, čestitam. Otvorio si seriju. Do tada ste se malo mučili. Bore dole na dnu tabele, tako da rekao bih da ste uložili više truda nego što je bilo potrebno. Hvala na čestitkama. Pa da, povredu sam ukojao već mjesec dana. Da, lečio se. Morali smo da pružimo dobru partiju u Vranje, katastrofa. Moralo je da bude bolje. Uložili smo sav trud u ovu utakmicu, važno 3 boda za nas. Pa idemo dalje. Dobro, napreduješ lično ti, kako gledaš na svoju igru, na svoj rad, svoje ambicije? Pa... Voliš fudbal? Tako je, korak po korak, pa... Samo napred. Dobro, odlično. Hvala. Čestite.